Posle skoro 20 godina Slavko Perović se vratio u fudbalski klub Radnički, ali ne kao igrač, već će obavljati funkciju sportskog direktora. Perovićev zadatak je da svojim iskustvom doprinese daljem razvoju kluba. Poseban akcenat biće stavljen na rad sa mlađim selekcijama, u kojima bi trebalo da stasavaju budući prvotimci. Želimo da u budućnosti živimo od naše škole fudbala, imamo viziju da uložimo u školu fudbala, da pravimo nekog novog Luku Milivojevića ili nekog novog Filipa Kostića, na koje će grad da bude ponosan i od koji će klub na koji će klub da bude ponosan i od koji će klub da živi. Mislim da je to jedina ispravna politika kluba i da je to jedina ispravna vizija da bi klub išao napred, da bi klub poslovao i razvijao se u dobrom smjeru. Perović je rekao da će nastaviti da u rad kluba uključi još bivših igrača Radničkog. On smatra da je to jedan od načina za dalji napredak kluba, koji bi ove godine trebalo da postane superligaš. Želimo da neke bivše igrače, što aktivne, što neaktivne, uključimo u rad kluba, zbog toga što ja mislim da svi ti momci koji su napravili velike karijere i koji imaju nekog iskustva, trebaju da budu uključeni u rad kluba i da neko i da nekim svojim znanjem i kontaktima svako na svoj način doprinese da klub se razvija i ide u pravom smeru. Perovićevoj promociji na mesto sportskog direktora prisustovali su članovi rukovodstva Radničkog, prijatelji kluba i predstavnici lokalne samouprave. Jako mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovde u našem fudbalskom klubu Radnički, zaista brendu Kragujevca, i još veće zadovoljstvo što se sa nama Slavko Perović, to je, on je u principu odrastao u ovom timu i dete Radničkog, možemo tako da kažemo, dok je kasnije svoju profesionalnu karijeru nastavio u drugim većim klubovima, ali danas je ponovo tu da kroz taj osjećaj potrebe da svom gradu vrati neki svoj doprinost i zahvalnost za sve one dane koje je verovatno kao mlad dečak ovde proveo, rešio da preuzme ovaj izazov i da bude sa nama. Mislim da ovim potezom će Radnički nastaviti jedan kontinuitet dobrog rada, funkcionisanja dobrih igara u poslednjih nekoliko godina, i još jednom ističem i zahvaljujem se lokalnoj samoupravi koja je smogla snage i uvidela da Radnički ide nekim svojim dobrim putem. Lider prve lige Srbije je prošle nedelje počeo pripreme za prolećni deo prvenstva. Prvu kontrolnu utakmicu Radnički će odigrati u subotu na svom terenu protiv Sloge iz Petrovca na Mlavi.